U Vojki na biračkom mestu broj 4, Marko Skopljak, predsednik biračkog odbora, reći će nam kakva je do sada bila izlaznost i kakva je situacija na terenu. Do 14 časova od 668 upisanih birača koji imaju pravo glasa, glasalo je 185, što je otprilike 25%. Pa do sada glasanje protiče u redu, nadamo se da će tako i ostati. Ostoja Pojatar, predsednik biračkog odbora, reći će nam kakva je situacija do sada. Pa na biračkom mjestu broj 3 do 14.30 izašlo je oko 34% biračkog tela. Problema nije bilo. Najveće su primjedbe od strane glasača na boju listića, a sve ostalo je u redu. Do 14 časova i 30 minuta na biračkom mestu broj 6 u osnovnoj školi u Vojki. Kakva je bila izlaznost, reći će nam Branislav Knežević. Do 14.30 izašlo je 30% građana od 1148 upisanih. Kako teče glasanje? Za sada je sve po planu i programu. Izlaznost je 30% do 14 časova i 30 minuta. Nadamo se da će do 20 časova biti izlaznost veća. Mi očekujemo da to bude negde oko 50%, obzirom na vreme, na kišu, sad je pala kiša, ručak prošao, mislim da će biti izlaznost sada to. Kako protiču izbori? Izbori protiču u najboljem redu, nije bilo nikakvih problema, znači sve je okej. Koliko je upisanih birača na ovom biračkom mestu? Upisanih birača na biračkom mestu je 1035.